Koliko možeš se kratko predstaviti, reći šta danas igraš? Ok, ja sam Martin Rodin, igram Windup danas na turniru. Odlučio sam se za ovaj dek, zato što mislim da su dosta konzistentni i trenutno jedan od najboljih dekova u formaciji. Pa evo da malo predstavim dek, igram 3 Windup Rebita. To je definitivno najjača karta u deku. Ima toliko kombinacija s njim da to stvarno svašta radi. To su oni. 3 Windup Sharka. Oni isto dobri su special summonaju se. I ovako, uvijek ih je dobro imati u Rusi. 3 Windup Reta. Naravno, oni su za tako zvani taj look. Dobri. Plus sam dobar top deck, sam za sebe. Odlučio sam se za 2 Magiciana jer znaju ponekad biti mrtvi u handu. A dva mi se pokazuje dobra kombinacija. Također igram 2 Huntera. Oni su mislili tako na 2 jer znam povući jednog pa onda treba mi drugi u deku. Isto tako ako mi jedan dobi bottom ili nešto, da pođe s nabi dobro. Jedan Kitten, on radi čuda protiv samuraja, protiv čega god, uvijek ga je dobro imati. Peter, nije loš u kombinaciji sa Invokerom, mogu odmah rank 5 ili 4 pozvat, zato ga u principu igramo. Gorz, lako ga je pozvat, može iznenaditi protivnika sa Rebitom u kombinaciji. Odlučio sam za jednog Bellera, probao sam 22, ali ajde, odlučio sam se na kraju za jednog igrat. Sad Spelice, 3 MST naravno, ovaj dek ne voli backrow. Neke staplece. Igra 3 Factory-a, uvijek su plus. 2 Pot of Duality-a. Neki ne igraju to, meni se čine dobro zato što u late game-u su jako korisni. I ne znam, jednostavno omogući mi da brže skupim dijelove koje mi trebaju za loop. Meni nam Jan Fischer, protiv nekih match-upa je jako dobar, neke dekove totalno uništi. Eto, toliko. Jedan smashing. Windup imaju dosta problema sa rješavanjem velikih monstera, pa zato da im malo pomognem. Trepov igram Solemn Judgment. 2 Warninga. Jedan Fiendish Chain. Jedan Compulsory. I 2 Torrentiala. Evo ekstra deck. Naravno Trizen Mightya. Levier. Invoker, o njemu sam rekao već. Dobar kombinaciji sa Soldierom. 2 Leviatna, Utopia Ray za Mind Control, 2 Utopije, Zen Meister. On je jako dobar zato što je Windup i onda mogu zvati Sharka kad njega pozovem i dalje onda još izraz nešto. I rank 5-ice, svaki za svoju priliku. Tiras je čak najžešće ga zovem. Teško ga je pregaziti, plus ne može biti uništen efektima. Token i Chimera. Ok, koji ti je za sada rezultat? Trenutno imam 5-0, nadam se topu. Super, nadam se topu. Čestitamo, želimo ti sreću dalje u igri. Bok. Nadam se topu.